Predstava Romeo i Julija premijerno je prikazana u pozorištu Toša Jovanović. Mlada ekipa na sceni pokazala je Šekspira u potpuno novom svetlu. Pred punom salom izvodili su ovu poznatu tragediju koja je u velikom mahu imala komični karakter. I ono što je oduševilo ili intrigiralo jeste zapravo sam kraj predstave. Ne znam u stvari šta da kažem, osim da je nekako putanja ove predstave išla zajedno sa našim životnim putanjama i nekako smo se jako lepo pronašli i verovali jednim drugima, cela ekipa od samog starta. Kad kažem cela ekipa, ne mislim možda samo na glumačku ekipu, nego i na tehničku ekipu i na sve ove ljude koji su iza scene, koji su isto tako važni i koje takođe vidimo u predstavi. Tako da mislim da je rezultat takvog zajedničkog igranja u stvari doveo do jednog definitivno malo drugačijeg Šekspira, jer Šekspir već u svom tekstu i u svakoj tragediji ima dosta elemenata komedije da bi prosto, da ne bi bilo samo dno, nego da bude malo i neke zabavne strane svega toga. Tako da smo mi samo u stvari podvukli onako jednim narandžastim markerom te smešne strane, da bi onda u stvari to što je tragično ispalo možda još tragičnije i još upečatljivije. Sad, s druge strane, happy end je uslovna stvar, ne bih da otkrivam previše, ali za nekog jeste, za nekog nije happy ender, kao što vidimo, svi ovi ostali ne shvate da su oni zapravo nastavili da žive. Mladi, perspektivni i dobro uvežbani pre svega, glumci predstave otkrili su nam nekoliko detalja i viđenje ove predstave. Pa zadovoljan sam poprilično, zato što smo se baš trudili toku procesa, imali divan proces, naradili se onako junački, mislim da je to doprinalo takvim reakcijama, ali baš je sve prošlo kako treba, čini mi se. Pa mislim, jeste velika i kompleksna. Ima tu puno stvari o kojima mora se vodi računa istovremeno i u tom smislu jeste naporno, ali u tom smislu je i uzbudljivo. Pa dobro, čitao sam to i mnogo ranije, ali sada kada sam pročitao ponovo, iznova, u toku prve probe, jel čitaće, nemam pojma šta sam pomislio, osim toga da se zagrejemo dobro i da uletimo, da napravimo dobru predstavu. Pa nismo znali odmah da će biti happy end, ali smo nanjušili te komične elemente kojih ima dosta u prvom delu predstave, već vrlo brzo na početku čitaćih proba i to je onako dosta približilo taj komad meni. I zapravo se pokazalo da su to neke situacije koje su svakodnevne, uobičajene životne situacije, samo pojačane i onda zbog toga dobio neki komičan moment, ali zbog toga i one druge dobijaju izuzetno dramski kvalitet, tako da je to bilo jako zanimljivo otkrivati. Bilo je naporno, nije bilo tako teško, imali smo sjajnu ekipu sa odličnom energijom i jako je bilo veselo, tako da čini mi se da je to sve prošlo lagano i kako treba. Večeras prvi put igramo pred publikom koja nije srednja škola neka, zrenjaninska, tako da je bilo zanimljivo pokušati da osetim kako oni reaguju, ali čini mi se da su pratili. Ja iskreno mislim da je bilo vrlo napeto u publici. Na dan premijere pozorište obeležava 70 godina profesionalnog rada dramske scene i 60 godina profesionalnog rada lutkarske scene.